Pre svega izrazio zahvalnost ministru Gašiću i ministarstvu unutrašnjih poslova, načelniku policijske uprave Sombor, na velikoj akciji koja je danas provedena u gradu Somboru. Ono što je rekao i ministar, najbitnije je da migranata u našem gradu više nema i smanjeno je na minimalni broj. Mi kao lokalna samouprava stojimo na raspolaganju i naš glavni cilj je da naši stanovnici grada Sombora mogu bezbedno da se šetaju našim gradom i činit ćemo sve i u budućnosti kako bi migranata u gradu Somboru bilo što manje i to je nešto na čemu ćemo svi zajedno insistirati u narednom periodu.